Pa što je ministre? To znamo, profesore. Si mi dobar. Aj, Boga mi dobar. Lep dan danas. Čista Valdivija koja je lep, čist vazduh. Treba će mi ona kesa. Od ovih kuća i ovih. Upravo za intenzivnu proizvodnju za prerađu. Kažem neko da dođe, da neko ko je otišao mi jaje promoviše kao da je moj program, a delimično i jeste učestvujem u tome. Strukturne mere. To je taj Ovo je za kraj Biksa. Da, da, odgovor. Hvala. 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 Evo, možete da probate, a možete i da probate. Čist porušnje. Evo, to je ovo. Prvično radimo, onda prilazimo ovako u prvušnje i onda ide na sedmi.